Samo mi pozdrav, dragi moji, kako ste mi danas? Dobro, zdravo, raspoloženo. Evo ja sam pravila nama sehur, a može biti doručak za one koji ne imaju Ramazan. Nešto lahko, veoma ukusno. Pravit ću na dva načina. Evo ovo ću praviti sa paprikama. Znači malo ću propržiti paprike. Ako vi nemate ovaj pekač, onda možete u tavi slobodno uraditi, samo da vam bude ona tava malo kao za palačinke, da ne bi to zagorelo. Ja sam evo umutila jaja, dodala malo mlijeka, sol i mladi luk. Kad se paprike malo isprži, sada ću dodati jaja. Stvarno ovaj pekač je toliko praktičan i toliko lahko sa njim napraviti bilo što da pravite, ili doručak ili neku meso pržite nasitno, ako je već teletina ili piletina. Stvarno mi se isplatio do sad, ne znam koliko puta, da kažem 100 puta, možda i toliko malo. Sada evo ću da stavim naribani sir. Vi nešto ako ne volite možete da izostavite. Ali vjerujte da je ova kombinacija baš dobra. Ko voli paprike, evo da ćemo evo da pravimo jednu drugu varijantu sa paradajzom. Recimo morate, ako imate šampinjone, isto ovako, umjesto recimo paprika, ovako fino zapeć, da se ovo fino zalijepi i sastavi. I sada ćemo ovo fino da preokrenimo, da se ova tortilja zapeče i sa druge strane, znači da se fino ono porumeni. Evo ovo će biti za mene. A sada ćemo ovo sa paradajzom da pravimo za moga muža. Isprobajte ko sehuri ili doručak. Stvarno je nije puno kalorično, ali je veoma ukusno i friško, evo lahko napravite sad pa sad. Ako ne volite puter, morate isto i ulje da stavite. Samo eto mi više volimo ovako okus putera. Evo isto, sve isto, jaja umutimo, malo mlijeka, luk, sol. Znači paradajz zapečete sa obe strane, ono da omekša, ne baš da se ispeče, samo da malo omekša. Pišite u komentarima ako ste napravili, da li vam se to sviđa, da li bi željeli nešto da ovako napravim baš za vašu dušu. Ja ću to rado uraditi. Pokušat ću da napravim, pokušat ću da ispunim neke želje. A bilo bi mi drago kad bi neko isto komentarisao kako vam se sviđaju ovi moji video, imate neku zamjerku. Sve isti postupak, dodamo sir. Ako nešto ne volite, izostavite. Evo, to bilo to. Prijatno vam bilo, ako napravite. Može isto i za večeru ako želite. Ali eto, preporučila bi više za doručak. Ili
sehur. Hvala vam puno što me pratite. Pa vidimo se mi već u narednom videu sa novim receptima.